A sad se sad, ej! Izađeš, polomiš im koske, ej! Polomiš im koske i čao, jebać. Ima ti nešto da izjavite u zrte zla. Izađeš, polomiš im koske i... Eno ga i čakla. Sve što od prozora. Oj, Pavi sad na ovu stranu da ja bačem. Pavi sad s ove strane! Ljudi, zakoni!
stanno tutti Siamo a dole. Ko povređen svoj ko? A? Slovenko? Ko povređen? Ne, neće tu stranu, neće. O, brate, ja nemoj ti krati. Ne može biti. Ako kažem s obe strane, zajebano. Kada zaustavili semafor opet. A se pune mura malo. Hoće će da vidiš. Ako ne, ako policija ne dođe. A policija gledala opet, vidio. I to deca neka 13 godine, 12. A isprivela se od goća, da? Aj, što ven kod misli si stavili. Šult, ja se ne tako Vladi tamo da ne gađu, ej! Nek ide kroz obilić balje. Venko, staviš mi njih tipštine. Evo su zari što mu to, gledaj. Samo naš gađen još jedan, a? Venko, samo naš je ona ispred, a? Šuš! Ili kaj jesi Svenko drogiranje baš? Idi kako što je to, Šuš! Kako bi mogli se organizirati, bre? Kako bi mogli se organizirati? Kako bi mogli se organizirati? Se čeka ovoga košaškovca tamo. Ja, hoćeš da reći? Hoćeš da reći? Ne,